Predsednik Srbije Aleksandar Vučić i predstavnici lokalnih samouprava Nišavskog okruga za jednim stolom u Gadžinom Hanu. Predsednik je građanima koji su ga dočekali ispred Doma kulture poručio da je to sastanak koji se tiče njihove budućnosti i da će u naredne dve godine u tom kraju biti urađeno više nego u prethodnih 20. Kako je rekao, uložit će se velika sredstva u izgradnju i opremanje industrijske zone. Da vidimo šta je to što možemo da napravimo i uradimo da biste mogli da imate posao, da bi ljudi mogli da rade i da dobijete i prvu, a boga mi mnogi i drugu platu u svojim kućama. To je ono što je najvažnije. Razgovarat ćemo i o rekonstrukciji puteva, jer znam koliko to vama znači u mestu koji ima, u opštini koji ima veliki broj sela i zaselaka. Industrijska zona bi se nalazila na ulazu u Gadžin Han, kaže predsednik opštine Milisav Filipović. Prioritet je razvoj privrede i izgradnja tih industrijskih zona upravo zbog dovođenja investitora, otvaranja novih radnih mesta, jer mi, nažalost, sada na današnji dan u privredi imamo samo 200 radnih mesta. Osim u industrijskoj zoni, razgovaralo se i o putnoj infrastrukturi, ali i o razvoju etnoturizma. Građani očekuju rešavanje i drugih problema. Jedna mala fabričica od par hiljade evra da se tu uloži, da može taj seljak da opstane na neki način. Da će Bog da dovede neku fabriku. Kad bi otvorio neku konfekciju ili neka plastika ili nešto da razposle, narod da ima, narod opstane tu, deca rastu, deca se rađaju tu. Razgovaralo se i o planovima i problemima u drugim opštinama, a predsednik Vučić je pozvao i građane Gadžinog Hana da se vakcinišu. Tamo je prvu dozu vakcine primilo 3100 punoletnih građana od 5500, što je iznad republičkog proseka.